već odavno sam počeo da pratim taj podatak kako stoje i volim tako da gledam to, jer mislim da je to jako interesantan podatak za trenere. Pošto ne igraju, dele minutažu, vrlo retko igraju zajedno i obično tim uvek je u plusu poena kada je Jović na terenu, a maltene u minusu ili na nuli kada igra Williams. To ne govori da je Williams, da je Jović bolji igrač od Williamsa. Svako ima tu svoj kvalitet. Mislim da je Jović dosta zapostavljen ove sezone i od strane možda javnosti i uvek nekako podcenjivan. Mislim da je izuzetno dobar igrač, bitan, idealan možda backup playmaker za izuzetno jaku ekipu kao što je Zvezda. Mislim da ono što moram za mene ipak, iako je Zvezda sve ovo dobila i sve, ja sad ovo pričam više sa trenerske strane, za mene je on možda i blago razočarenje ove sezone, jer ja očekujem od prvog playa mnogo pouzdaniju igru nego od njega. On je sposoban da šutne 5-5 trojke, ali je sposoban da šutne i 5-0. Ja to inače ne volim, takve igrače, i nekako kada imate prvog playa koji nikada ne znate kako će danas odigrati, to zna uvek da bude problematično za ekipu. Ali mislim da moram da se nadovežem, jer da i tu negde možda pohvalim trenera Radonjića, jer po mom mišljenju u prvom delu sezone možda i Williams je zasluženo dobio epitet nekog lidera te ekipe, ali mislim da je možda Zvezda kao tim se tako limitirala kada je mnogo zavisila, previše zavisila od Williamsa. Mislim da sad tokom sezone, možda i slabijim igrama Williamsa, trener Radonjić njega nekako malo ograničio na neki, da kažemo, minutažu, i ne samo minutažu, nego ulogu u timu, gde Williams vrlo često ima prevelik broj driblinga, pogotovo mi nije jasno kako ne prepoznaje kada ga vrlo često krenu agresivno da udvajaju na pick and rollu, da se brže reši lopte. Imam utisak da i ostali igrači nisu naviknuti da do tog brzog prenosa lopte dođe. Tako da mislim da on uz neku njegovu kontrolu, njegove igre i malo možda smanjene minutaže, mislim da je i to bio ključni trenutak sezone kad se Jenkins razigrao. Jer jednostavno njih dvojica... Evo da se nadoveš na tvoju priču. Jenkins, 21 minut, 17 poena, 1-1 za 2, 3 od 6 za 3, 6-6 sa penala, uz njegovu onu ključnu trojku. To ono što statistika ne pokazuje kad je ko u kom intervalu ili odbrano. Naprimjer, kad je ko zabeležio trojku, on je prelomio večeras. Iako meni se čini da je se igralo i još 10 minuta, da Cedevita ne bi mogla to da dobije. A isto nemoj zaboraviti, na kraju prve četvrtine ona trojka koja je sa 2 na 5 razlike. Vidjet ćemo i to. Ajde, molim režiju da pusti ovo 2B pokrivanje. To su ti detalji. Eto, Jenkins 17, ja bi istakao još dva momka, izuzetno tri, ajde kažemo, bitna, Bobby MVP, zanimljivo, samo 7 minuta, 12 poena, 5 od 7 za 2, indeks 12, Kalinić najstandardniji ove sezone, 27 minuta, 12 poena, Luka Mitrović, momak je u vrhunskoj formi, 27 minuta, 14 poena, 2 od 4 za 2, 2 od 5 za 3, 5 uhvaćenih lopti. Pa ako ajde pojedinačno da analiziramo, ja bih za mene Luka Mitrović je igrač play-offa. Znači Zvezde, jer mislim da je igrao najstandardnije od svih igrača. Iako ceo tim zaista je dobro funkcionisao i svi su zaslužni za ovaj trijumf, i evo danas Cirbes 33 minuta, Bobby samo 7, neverovatan učinak za 7 minuta, 12 poena i sve ostalo, i mislim da je i u tome snaga tima. Ja baš zbog toga pričam da Williams imao previše kredita i previše je bilo okrenuto ka njemu. Mislim da neki ostali momci nisu mogli dovoljno da se razigraju, jer baš upravo to, mislim da on slabo razigrava spoljne igrače. Njegovo razigravanje se svodilo sve na Bobija Marjanovića, spoljni igrači nisu dovoljno razigrani. Luka Mitrović zaista imao je izvredan početak sezone, onda u jednom delu sezone, što je verovatno i za očekivati, negde je, da kažemo, nestao, verovatno došlo i do zamora, malo gubitka samopouzdanja, ali je pokazao momak da je zaista velika perspektiva srpske košarke, i mislim da možda kad bi
eto, neku zamerku ili nešto, meni je bilo izuzetno krivo prošle sezone, jer mislim da je imao mesta u 12. i zaista šteta što nije bio na svetskom prvenstvu, mislim da je trebao da bude, ali svestan sam da je Saša Đorđević to uradio zato što je bio u problemu sa Krstićevom povredom, morao je da povede jednu peticu više i da se ne vraćamo to, ali nadam se da ove godine će se izboriti i mislim da je on perspektiva srpske košarke. Što se tiče ostalih igrača, mislim da drugo mesto mogu da podele Kalinić i Jenkins. Jenkins i Kalinić su praktično u isto vreme igrali sjajno u seriji protiv Partizana, da kažemo, sve utakmice i u ovoj poslednjoj utakmici protiv CDVite. Njih dvojica su zaista lavovski deo posla poneli. Jenkins što se tiče tog napadačkog dela, Kalinić izvaredan u svim segmentima igre. Malo ga u finalnoj seriji nije šteo šut za 3 poena kao protiv Partizana, ali ja odlično znam kao trener gde mi je bio najmlađi igrač tima pa je imao maltene najveću minutažu zato što je to igrač koji popunjava rupe u reketu, sposoban da preuzme svakog igrača, da udari rampu iz drugog plana. Jednostavno, koristan zaista u svim segmentima igre. Što se tiče, da kažemo, četvrti igrač po meni, po nekom kvalitetu igre, Bobi Marjanović. Da kažemo, protiv Partizana u prve dve utakmice nije ni on kriv. Možda toliko, možda i dovoljno igrači nisu verovali, možda je bilo prostora da se malo više odigra na njega, ali jednostavno Partizan ga jako dobro čuo, već u trećoj i četvrtoj utakmici je bio drastično bolji, ovde u finalnoj seriji dosta bitan, pogotovo u prve dve utakmice u Beogradu, gde je opet se vratila ta njegova učinak i minutaža u igri. Ostali igrači su, da kažemo, svi dosta uticali da Zvezda ove godine bude neporažena, ali mislim da oni svi dalje mogu da podele jednu istu ulogu nekih, da kažemo. Pitajte za Tejića, momak koji je pokazao da može u play-offu, isto na njega može ozbiljno se računati. Jeste. Interesantno je da je on, da kažemo, ja sam to osetio kao trener, da u toku sezone jednostavno Radonjić njemu daje minute, a ne mogu da kažem poklanja, ali jednostavno traži da mu negde da minut kad god može da mu da minut i da proba, ako ga to ne košta rezultata, da on ostane na terenu, ako ga ne košta suviše rezultata. Ali desilo se u nekim utakmicama, evo, pri kraju sada sezone, da je čak momak donosio preokret. Evo, danas, na primjer, je vrlo interesantan isto podatak, ako mogu da kažem taj statistički, što se tiče njegove igre. On, kada je bio na parketu, Zvezda je plus 15 napravila. Jeste, jeste. Znači, jako, jako dobar učinak. Momak koji sigurno je isto velika perspektiva Zvezde, a nadam se i srpske košarke. U mreži možda pusti i 2C pokrivanje neke atraktivne poteze. Čovjek koji je bio ove godine najviše na stubu srama, a koji je to doneo već drugi trofej posle nacionalnog kupa Radivoja Koraća. Evo, doneta je Jadranska liga, obezbeđena Euroliga pre toga, prošlo se u top 16, Dejan Radonjić. Da, mislim da ne samo ove sezone, nego od kad je u Crvenoj zvezdi, verovatno je to možda i neminovno za svakog trenera koji se nađe, da kažemo, možda čak bolje, ne kažem u velikom klubu, nego u Crvenoj zvezdi, koja željna trofeja, nestrpljiva, i sve ostalo gde verovatno se sve gleda kroz prizmu jedne utakmice, što inače za trenera je loša klima. Loša klima. I osjećalo se po meni u ovim godinama, da kažemo, i taj neki psihološki pritisak koji je očigledno i na njega uticao. Ja doživljavam trenera kao nekog oca ekipe koji jednostavno igrači nekada, kada pokažu ratnički temperament, pokažu ga i zato što ga i trener pokaže. Ali mislim da je uspeo i on da u polufinalnoj seriji, gde je posle, nije to sporno da je Zvezda, da kažemo, bila blagi favorit. Jednostavno povela 1-0, odigrala praktično tu prvu utakmicu, samo prvu četvrtinu dobro, kasnije samo čuvala razliku i jedva sačuvala, u drugoj utakmici potpuno nadigrana i sve ličilo da će se taj play-off završiti kao neki prethodni.
da jednostavno će Zvezda negde se izgubiti, da će negde se slomiti pred tim pritiskom i da će Partizan opet pobediti. Ali tada se pokazala reakcija, zaista mislim da i neki taktički potezi koji su urađeni u trećoj utakmici, koji su zadržani u četvrtoj utakmici, su dali rezultat. I mislim da je tu najzaslužniji trener za te stvari, zaista mislim da je najzaslužniji trener i tu je i on dokazao da to što je uprava Zvezde, da kažemo, mu davala toliko poverenje i možda nekada kada je većina javnosti mislila da treba da se promeni, na kraju je dalo rezultat. I ja sam uvek za to, ne samo zato što sam trener, nego znam zato što to donosi rezultat i to je Partizanu godinama donosilo rezultat, da treneru da treba dati, ako mu date, dajte mu odrešene ruke. Ono što sam ja cijele sezone isticao da je ta ekipa selektirana, moram priznati, i po mom ukusu, zaista mi se dopada ta ekipa. I na vreme. I na vreme. Na vreme počela da radi i konačno nije smenjivan trener. I nije promenjen ni jedan igrač. Ko što je u Železniku bio običaj da se otpuštaju treneri, stranci i sve to što je bilo ovoga puta, nije došlo ni do promene stranaca. Istrpljen je Jenkins. Ovdje je bilo drvlje i kamenja na Jenkinsa. Na Deja Radonjića čitam sad što mi mnogi pišu uz upadice, vređanje i prozivke. Isti ti koji su ovde vređali Dejana Radonjića ne jednu, već drugu godinu, ali dobro, to je u Srbiji tako, sve se okrene. A dobro, to stvarno, mislim, nas je to, da kažemo, ko dobar dan. Da. Idemo na treći telop biljne ulja, kažem, preporučujem vam nešto zdravo, vidjeli ste i malo pre, ovoga puta ulje divljeg origana, što je najjači biljni antiseptik i antibiotik na svetu, najefikasnije protiv upale grla i preko 20 vrsta bakterije, jača imunitet i otpornost organizma i ulje košpice kajsije, bogato vitaminima B, protiv astme, prevencija svih vrsta tumora i za lečenje raznih kožnih oboljenja. Ponavljam, sva ova ulja koja smo preporučili su proizvodi 100% prirodni, bez ikakvih dodataka ili primesa, uvezeni iz Turske, sertifikovani, koji su prošli kontrolu Instituta za javno zdravlje, mogu se kupovati u apotekama i prodavnicama zdrave hrane. Hvala režiji i na ovom telopu. Možemo da pustimo telefone. Naravno, čućemo i zapažanja i oduševljenje navijača crveno-belih. Kratko ćemo se dotaći još ajde nekih drugih stvari. Igrano je to final Evrokupa. Vidjet ćemo, u Turskoj se igralo kolo. Naše, da, ajde da vidimo. Što očekuješ, kako će se odvijati Superliga? Danas je Liga objavila da je Partizan suspendovan dok ne plati one kazne od prošle sezone. Partizan je večeras savladao Tamiš u kontrolnom meču 76-64. FMP je savladao Mladost iz Zemuna 77-73, dok je Vojvodina sa 6 poena razlike savladala Metalac u Valjevu. Dakle, naši klubovi se pripremaju za Superligu koja se nastavlja u sredu. Šta ti očekuješ? Može li iko da crveno-bele spreči da ne osvoje prvu šampionsku titulu? Da, mislim da može. Mislim da može. Partizan će biti... Partizan ostao bez Akojona. Pa da ti kažem... U sigurno psihološkom jednoj drugačijoj situaciji. Dobro, mislim da Akojon jeste hendikep za Partizan u svakom slučaju. U svakom slučaju, ali... A što mi je da je hendikep? Partizan se lišio njegovih usluga? Pa dobro, to sad već... Uz povredu? Već moguće i povreda, moguće nije adekvatno, možda adekvatno... Zašto, ne, boću te kažem, zašto misliš da je hendikep ako u Humskoj misle da nije tako? Pa dobro, ali možda je to procena, pitanje, možda im toliko nije važno prvenstvo, možda...
možda je preskup za trenutnu situaciju Partizana, zašto se ne bi nekog troška i jednostavno opet vraćam se na to, sigurno oni nisu prezadovoljni sa njim, znači to je sigurno, ali ne može niko da me ubedi da bi im škodio taj igrač u timu, znači mislim da ne, ali mislim bit će interesantna borba za da kažemo Jadransku ligu. To će biti ako opet, ali mislim, mi sad sve se radi, što se kaže, praktično u mraku. Ne zna se ništa šta će biti sljedeće godine, ali da pretpostavimo da će ostati kao i do sad 4 kluba srpska u Jadranskoj ligi. Ono što, da kažemo, je jako interesantno da krenemo od tog prva tri mesta, znači bez plaćene... Da li će se ošte plaćati to i dalje? I to je pitanje. I to je pitanje. Mislim da to je već odavno prevelika cifra uopšte za mnogo, mnogo bogatije klubove. Ti si zbog toga jednom ostao bez Jadranske ligi, iako si izborio sa Vojvodinom. Jeste. I dva put smo zaredno bili četvrti. Jedne godine su ubacili Solnok kao nekog ko je to platio. A druge godine moj klub nije bio u mogućnosti da plati tu i grad nije hteo da pomogne. Ali zaista pokazalo se ne samo iz primjera Vojvodine, nego i iz primjera i prethodno Zadra i sada Metalca, da je to prevelika stavka i da se to odlaže i plaća na rate i jako teško se plaća. To bi bila ozbiljna stavka. Mada, izvini, pojavila se juče ova priča da je bio sastanak, da su bili, preključe više, ne znam kad, da su bili iz FIBA, da je predložena FIBA Premier Liga sa nekim drugim rešenjima, pa su se, Slovenija danas stigla saopštenje da su se pobunili i Krka Olimpija, da su protiv toga. Kod nas, kažem, opet neka saopštenja šta i kako je bilo. Ne znam, videli smo i predsednika i podpredsednika Saveza i Đilasa i Kleuta u društvu Nebojše Čovića u Zagrebu. Sigurno su bili tamo. Sad se tu vaga. Sam me pitao da komentarišem to. Imaju ljudi da budu i da navijaju za taj klub i da budu u Zagrebu. Ne vidim šta je to toliko problematično da bi sad postavljali pitanje oko toga. Nije samo to pitanje, to je finala Jadranske lige. Zašto se ne bi pojavili ljudi i ABA lige? Zašto se ne bi pojavili? Ne, pitaju zašto nisu bili prethodnih godina na finalima nego sad. A to? To je to pitanje. Ma dobro, ne treba da ulazimo. Kažem, ako kazne... Teorije zave. Priča oko kazne Partizana, pio mi da će to biti plaćeno do srede. Bar ja mislim, ne vidim... A, sigurno. Sigurno da će biti regulisan. Ja sad vam komentarišem, mislim... Svake godine, ja mislim... Svi znate da je i ko drži ligu i kako liga ide i kako su i gde su izabrani ovi ljudi koji su izabrani i da je smenjen taj koji je donosio kazne, ali da, glupo je ovo veče, ne treba se baviti time, nego u prvom redu ovim momcima i naravno njihovim trenerima koji su ostvarili ovaj uspeh, pa zato će njima naravno biti najviše pažnje i posvećen. A što se tiče Superlige, da završimo ovo, krenuli smo da analiziramo, mislim da je tu interesantna možda borba će biti, a po ovim postojećim uslovima gledat će i Mega i Metalac da izbegnu to, da kažemo, četvrto mesto, da probaju da budu treći, s tim da mislim da može FNP da bude ozbiljan takmac za borbu za ta prva četiri mesta Metalcu i Megi. I s te strane će biti interesantno. Mislim da finale bi trebalo da bude, iako da kažem, Mega ima jako dobar tim i mislim da je imala jedan određeni problem pre pauze, da je u posljednjem trenutku im je došao Novozelanđanin koji očigledno se nije adaptirao u tako kratkom vremenskom periodu, ali sada su imali mjesec dana vremena i ja mislim da oni će profunkcionisati, oni zaista sad imaju dobar tim na svim pozicijama i mogu da budu onako opet ozbiljan protivnik i Zvezdi i Partizana. A da kažemo, ako se desi to očekivano i realno finale, zaista mislim da je u igri sve, jer ono što meni lično se ne sviđa kada imate strance, Amerikance, a to je pokazalo se kao jedan, na primjer, loš primjer, evo čak jedne godine, mogu da kažem, i ja sam imao tu, na primjer, srećnu okolnost kada smo se sa Radničkim iz Kragujevca, baš te godine kad si pomenuo, borili za Jadransku ligu,
ti Amerikanci koji su igrali u Radničkom iz Kragujevca vrlo često i u Zvezdi, imam utisak da su zasićeni. Kada dođe već kraj sezone, njima je bitno da odigraju dobro Jadransku ligu zbog statistike i Evroligu. Pogotovo Evroligu. Tako da ne znam kako će izgledati Jenkins i Williams i Cirbes u Superligi i jel za njih je obio vrhunac sezone. Zaista, to je tako kako je. Pogotovo se plašim koliko će biti William zainteresovan za ovaj kraj sezone, jer i sami znamo ta Superliga niti ima težinu odlaska u evropske kupove, niti ima neku težinu, da kažemo, u nešto u njihovim karijerama. Ona znači nama dosta i očigledno ne širokom auditorijom. Tako da, jednostavno, s te strane mislim da je Partizan u prednosti. Partizan ima neki motiv da sačuva titulu, jednostavno da ne ostanu ove godine bez jednog trofeja, za njih je to s te strane bitno. Praktično, a da li je to ili veći motiv da se prekine tolika dominacija Partizana na drugoj strani? Jeste, neće nedostajati zvezdni motiv sigurno da, misliš li, da ga vrati. A evo, postavite pitanje, kaže, bolje pitaj Sinišu, da li Partizan može da izvisi za finale? Pa dobro, protiv Mege se pretpostavljam. Mislim. Ne znam, Mega Metalac. Mislim da Mega može da bude ovako ozbiljan takmac, ako se završi da Zvezda, na primjer, završi regularni deo na prvom mestu, Mega na trećem, a Partizan na drugom, da onako bude ozbiljan takmac, ali sad opet bi tipovo na Partizan. Ajde se pošto uključimo prvog gledaca, jedan sedam mailova čovjek šalje, znači i prošli put i ovaj put. Zašto ćutimo da je Saša Palović ne trenira više Partizan? Saša Palović je povređen na onoj posljednjoj utakmici finalne serije, polufinalne serije play-offa i problem je odigrao je sa ogromnim natečenim skočnim zglobom, i zbog toga nije trenirao. Dakle, Saša Palović nije napustio Partizan i niko ne izbjegava niti se bavi takvim stvarima. Idemo na prvo uključenje, pa se vraćamo u studio. Dobro večer, izvolite. Dobro večer, Vladane, dobro večer. Davor ovdje i tebi, Sinišu, i veliki pozdrav. Pa ovako, ja bih teo prvo čestitam Zvezdi na zasluženoj tituli. Tokom cijele sezone Zvezda bila ubedljivo najbolja i to je na kraju sprovedeno u delo. Što se tiče toga, slažem se Vlado s tom da sigurno šest utakmica danas da oni ne bi mogli pobediti Zvezdu, neko ko drži 15, 16, 20 razlike celu utakmicu i jedno zagrađivanje Košaro Kalinića na 13 razlike, tu smo primili 5 poena, malo je bila panika, međutim, Jenkins je opravdo sve pare što su uložili u njega ove sezone i prošle samo s polufinalom i s ovim, ali sa Sinišom ne mogu se složiti za Williamsa, zato što Jović je fantastičan igrač, igra odbranu i sve, međutim, velika razlika kad Jović prenosi loptu i kad Markus prenosi loptu. Znači, Jovića kad udvoje, to je već mali problem. I mnogo brže lopta ide kad je Williams u napadu, kad je Williams. Znači, nećemo sad pričamo o tome ko je koliko zaslužan i to da li će Williams da bude raspoložen za domaću ligu. Zvezda jača od Partizana 6 puta. Znači, i da li će Palović da bude zainteresovan da igra ovu domaću ligu, to me više zanima nego Williams i Jenkins. A tebe, Vladu, bih teo pitam, da li bi gospodin Rajko Delibašić i Rada Niković mogli da gostuju kod tebe u emisiji kao neutralni novinari, pošto ovi svi imaju neke svoje emisije, pa da ih ti pozoveš onako lepo da neutralno nam objasne neke stvari. Rajko i Rada. I pozdrav za tebe i za Sinišu. Hvala. Vidjet ćemo o tom potom, nije loša ideja. Samo da provam da, što se tiče Williamsa, ne bih želao da me pogrešno shvate. Ja zaista mislim da je on sjajan igrač, ali nekako, ja kažem, to sa trenerske strane, te neke stvari mene izuzetno kod njega nekako mi nedostaju, da ne kažem, nerviraju. Složio bi se sa tim da je sigurniji u prenosu lopte kod udvajanja. Da, to je zaista
drastično sigurniji. Tu je Jović pokazao određene neke nesigurnosti, ali što se tiče protoka lopte u napadu, tu nikako ne mogu da se složim. Mislim da ima višak driblinga u pick and rollu, vrlo često da ne prepoznaje situaciju kada ga udvajaju, da mora brži protok lopte da bude, da bi se rešilo praktično 4-3. S te strane mislim da tu ima prostora i kad pričamo o njemu, zaista mislim da je odličan igrač, ali pričamo o njemu kako bi on mogao da unapredi igru i s time da unapredi igru Zvezde. E sad, pitanje je ko će ostati, ko neće. Može li Radonjić da preuzme neki jači evropski klub, kaže Ivan Đukić, pošto tokom sezone videli da je na meti kuća Laboral. Ja imam neku drugu informaciju, da li je to još špekulacija ili nagađanje, da je Valencija zainteresovanija za njega, ali vidjet ćemo. Šta ti misliš o tome? Što se tiče kuće Laboral, ja mislim da ta priča datira od pre par godina kada je bio trener budućnosti. Mislim da je to tada postojala neka varijanta za Španiju. Da li je u pitanju bio možda ili sad razmišlja ili Bilbao, ali nisam čuo ovakvu stvar. Ali mislim, taka je sudbina nas i trenera i igrača. Rezultat, dobar rezultat, dobri rezultati donose adekvatnu i potražnju. Vidite za Bobija Marjanovića što se tiče kako je ove sezone sa ovim igrama postao interesantan NBA timovima, najboljim evropskima. Pre dve sezone igrao u mega vizuri KLS ligu. Znači, nije i Kalinić bio kod tebe u Vojvodini. Kalinić u Vojvodini. Dobro, ali Kalinić je igrač koji je stepen po stepen, korak po korak napredovao u karijeri. I on zaista napreduje svake sezone. Ali Bobi Marjanović je došao do CSKA, pa se iz CSKA preko Žalgirisa i Nižnog vratio, kako se zove, u Megavizuru. A eto, drugi, da kažemo, njegov uspon sada opet materializovao, ali sigurno i da je on u tom vremenu postao bolji igrač. Sigurno bolji igrač. Opet moram da kažem svoje mišljenje, jer znam da se dosta polemiše o tome. Ja sam jednom rekao, zaista mislim, svestan sam ja da je danas u financije mnogo bitan i ako on dobija neki trogodišnji, petogodišnji, to najbolje zna Miško Ražnjatović, ugovor, sigurno ga neće propustiti, jer red veličina NBA i ugovora i red veličina evropskih giganata ne može da se poredi, pogotovo na poziciji 5. Ja sam svestan da sa strane finansijske i te, da to je, ne može da parira ni Real Madrid, na primer Minnesota, po finansijama. Ali igrački, ja mislim da bi on trebao da nastavi u Evropi i ja ga ne vidim u Realu nikako, ali u Barceloni da, zaista, ili na primjer, kako se zove, možda u nekim turskim timovima, Olimpijakosu, što da ne, i mislim da bi bio jako, jako koristan, jako dobar, jer mislim da NBA ipak njemu ne odgovara. Dobro. Ja da mislim da je za period koji ti pričaš da je Bilbao bio zainteresovan za njega, a ne kuća Bilbao. Laboral. Bilbao, da. Je li tako? Da. Jeste. Da ti je lapsus, da je Bilbao bio zainteresovan za Deju. Kažem, ja mislim da je Valencija zainteresovan za njega, a šta će biti, vidjet ćemo. Isto mislim da će Bobi pre u NBA ligu nego u Barcelonu. A sad, oko ovih drugih igrača, mogu li se opet produžiti Amerikanci, vidjet ćemo šta će biti i za Williamsa i za Jenkinsa. Ja lično mislim da će biti lakše zadržati Williamsa nego Jenkinsa. Pa moguće, ali znaš što moraš da uzmeš obzir? Da je ipak Jenkins najbolje utakmice odigrao u ovom play-offu Jadranske lige. Tako da, ovi najbolji klubovi ali još je rano, mislim, Evrolige, oni ipak, njima je glavni parametar igre u Evroligi, a on jedan dobar deo sezone je, da kažem, odigrao loše. Ono što moram isto da kažem, nije samo Williams, da kažemo, tu malo kriv, po meni kriv, kad kažem, po znacima navoda, nerazigranosti spoljnih igrača, malo je problem, zaista za svakog trenera bi bio prevelik broj, prevelik fond. Zvezda imala ove sezone i ima 7 igrača na spoljnim pozicijama. Znači, na 3 pozicije 7 igrača.
jako teško svi da budu u svakom trenutku razigrani. Vidimo da kroz polufinalnu seriju, a pogotovo kroz finalnu seriju s Partizanom, Blažić je dobio neku manju priliku. Verovatno trenutno je malo u lošijoj formi. Trener se odlučio, Radonjić na druge igrače, dalo je rezultat. Jednostavno, to je posledica. Mislim da i Blažić ima neke ponude iz Španije. I to je priča. Kao što smo, jeste, dobro je, Goran pita, pojavila se informacija da Armani želi Eda Murića iz Partizana. Pitanje za Jokića i Zagorca, to su, kažem, sve ovo što pričamo su špekulacije i prerano je pričati oko toga. Idemo na sljedeće uključenje. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Ovde Rade Bošnjak iz Beograda. Izvolite. Hteo bih ovako da čestitam Crvenoj zvezdi na šampionskoj tituli, zasluženoj, ovako na jednoj dominaciji ove godine. Da pozdravim vaše goste i vas. I da vas pitam kako se zove, kad kreće prodaja karata za ovaj Cipiripi kup što igrate vi i klub Partizan, vaš mali Partizan? Halo? Halo? Izvolite. Pa interesuje me za Cipiripi kup kad kreće prodaja karata. Nisam da čuo, možda ponovite. Za Cipiripi kup kad kreće prodaja karata. Možete samo malo jače, ako može. Za Cipiripi kup, kad preće prodaja karata? Može još jednom. Hvala, doviđenja. Doviđenja. Cipiripi kup, idemo na njega, finale. 4A pokrivanje. Gran Canaria, ako imamo 4A spremno, Gran Canaria je doživjela drugi poraz od Himkija. 83-64, sve je bilo već jasno u prvom meču. Tada je bilo 91-66, dakle Himki, eto, u zadnje 4 godine po drugi put osvaja ovaj trofej i ide u Euroligu. Da, ali već pre finala se znalo, i znalo da Gran Canaria nema uslove. James Augustin 18 poena, a Rice i Davis 16, na drugoj strani Tavares 17 poena, 15 je prostigao Brad Newley. Miško Ražnjatović je objavio da je Alex Marić novo pojačanje Gran Canarije za ostatak Španske lige. Alex Marić, koji je bio kratko u Iranu posle ove turske priče, odnosno pre toga je bio u Makabiju, eto, ove sezone mnogo klubova promenio. Očekivan. Pa da, očekivano, u svakom slučaju. Da kažem, Gran Canaria je, da kažemo, prvoklasno iznenađenje uopšte da se nađe u finalu, jer mislim da po rejtingu oni nisu bili ni u prvih 10 ekipa ovog takmičenja, tako da uspeli su taj njihov izuzetno nezgodan domaći teren da kroz utakmice u Evrokupu da praktično se plasiraju u finale, jer oni su jako nezgodni, nezgodno i španskim timovima svi kaj gostuju protiv njih, a kamoli ovima iz drugih zemalja. Tako da Gran Canaria realno nije taj kvalitet koji je po meni zaslužio. Himki je jako ozbiljan tim, tako da u svakom slučaju više nego očekivano. Možda malo prevelika pobjeda u Gran Canaria, ali u svakom slučaju očekivano. Ajmo sljedeće pitanje. Dobro reče. Izvolite. Veliki pozdrav, Mita Rodi iz Beograda. Pozdrav za gosta. Uvijek mi se sviđaju njegove observacije. Samo bih ga ispravio, pošto je rekao, svi smo priželjkivali duel Zvezde i Partizana u finalu. Neki nisu, već su priželjkivali Zvezdu u polufinalu, ali zato će oni do godine da prate Zvezdu četvrtkom i petkom u kod tebe u emisiji, Tegi. Što se tiče večerašnje... Zvezdu Telekom, morate biti tačni malo. Ok, Zvezda Telekom. Zvezdu možda od one tamo godine. Zvezdu Telekom ove, kad već prozivate Grbu. Ne, meni to nije problem da priznam. Mnogima nije problem, ništa. Stop, stop. Da. Velike čestitke momcima na večerašnjoj utakmici. I veliki podstrek za Radonjića da dalje nastavi. Mislim da je i polufinale i finale izneo na pravi način. Da su timeouti bili pravovremeni, kao i večeras. Znači, kada je počela da prilazi Cedevita, usledio je timeout i odmah serija za Zvezdu 7-0. Takođe je super što se istrpeo Jenkins.
pokazao je najviše kad je najviše trebalo, ali ne treba se zaboraviti da je čitave godine igrao dobru odbranu, što je valjda i zasluga trenera, s obzirom da Amerikanci nisu baš skloni tome. I naravno, još jedan, znači, veliki plus za Williamsa, u redu je to sve što se govori, ali ne treba da se zaboravi da nas je uveo u top 16, on i Bobby sa asistencijama, a da je vezao onih 17 poena kad je bilo najbitnije, tako da ta priča da je doveden za svaku utakmicu 20 plus poena pada u vodu, postigao je najviše kad je najviše i trebalo. A šta se kaže za Zvezdu, najdominantnija je, ako Bobby večeras odigra 8 minuta, a dobije se na ovakav način, mislim da je, da je time sve rečeno. Veliki pozdrav za gosta i sve najbolje. Hvala. Pitaj da ko prokomentarišeš, pretpostavljam se pročite sve ove naše momke koji su se prijavili za draft. Zagorac. Milutinov. Sad su mu hoteli, mogu se ime ih 8. Ako se sada potam. Pa da, pa dobro. Da kažem, šta i kako, dokle mogu? Pa mislim da i u jednoj od tvojih emisija, čini mi se, ili, ili negde drugde, ne mogu da se setim. Miško Ražnjatović je ovaj, otkrio ono karte što se tiče ovaj, NBA drafta, što je zaista onako neki koji nije, zaista ja nikad ne bih znao to, ali je interesantno da je mnogo isplativije da budu u drugoj krugu drafta i da mislim da je to, su to neke možda dečije bolesti da se s time, da budu negde visoko kotirani. Uglavnom naši igrači, za razliku od američkih igrača koji obično kada budu draftovani odmah te sezone odlaze u NBA, od naših igrača retko ko je otišao, čim je draftovan otišao u NBA. Uglavnom se to uradi, da kažemo, do onog roka dokle mora, do neke njihove 22. godine i posle toga se iskoristi to pravo. Ja mislim da je i dalje isto važno pravilo da posle draft